I prvi napad za selekciju Srbije. Jović. Morajić ponovo pokušava i opet je pogodio. Ovo je izazov za nas. Bojanovića nije ni gledao ka košu. Bogdanović ostaje sam. Još jedan pokušaj za 3 poena i još jedna trojka. Suviše nizak. Simonović, imamo kontru. Simonović, lepo. Iskorišćena kontra, odigrano. Miličević dolazi. Bogdanović. Miličević, sada on ima priliku dati trojku i uspela. Šut, sjajan. Preko Marjanovića, ovo malo teže, ali ipak pogađaju još jedan. Prilika za kontru našeg tima. Bogdanović za tri, u ranoj fazi, još jedna! Koji čuva Jokić, njega sam napominjao na početku. Guduljić je u igri. I Guduljić pogađa još jednu trojku. Za Lučića, preteruje malo u pokušu egzibicije. Micić brani koš, pogodak Saulo. Da Guduljić 1-1. Guduljić prebacuje kompletnu odmenu. Micić, 5 sekundi, dosta vremena. Tako je to izgledalo. Ređi Muri je... Bogdanović je... A to je Carlos Morajiš sa 9 poena. 3 trojke je pogodio. Sad za 3 poena pokušava i pogodio. Morajiš. Niki sa Moreirom. Morajiš preko dvojice, lepo. Poreši ovo, on je dvoj. Sudije ipak pokazuju da je bila rampa. Jokić za 3, lepo! Upo. Jokić za Milutinova, a to je Đorđević tražio sa klupe. Milutinov pogađa s faul, verovatno Udijama. I skoka. I uz to, 8 poena. Pogađa ipak Morajiš. Ima dve asistencije. Ono što sam rekao da moramo poboljšati skokove, to su naši radili. Sjajno! Jokić za Milutinova. Ima bukvalno postavljena. Ipak ništa od tog napada. Jović. Milutinov, sjajna asistencija Jovića. 20 asistencija. Leonel Paolo. Čiprijano. Dugo je lopta koji neko povjeti. Koliko je vremena potrošio i sad pokušava iz neke nemoguće. Koliko je vremena potrošio i sad pokušava iz neke nemoguće situacije. Napad za Srbiju. Zaustavio ga je Joakim. Prilika za kontru. Pogodak za Dvaša. Morajiš je probao. Odmah je udvojen. Ne, greška. Udvojen je bio Radam. Gudrić. Lepo, za 3, vrlo lepo. Dobro odbrana naša košarkaša, Guduljić ima kontru, Guduljić za 3, još jedna! Micić, Guduljić, lepo, Marjanović, sjajne akcije. Čekat ćemo na tu izmenu. Bogdanović za 3, još jedna! Igračan gole su morali prilično. Sjajna asistencija, potez Jokić. Toga se imaju onoliko veliki broj prijateljskih mečeva da bi se što više radilo na utakmicama, da bi se što više vežbalo, uigravalo. Kastelji naše reprezentacije na svetskim prvenstvima može da bude oboren te rekordce. Moreira, pokušava za 2. Smanjio prednost. Micić, sami Guduljić u uglu. Ipak pogađa Vasilj. Morajiš. Mur pokušava, Marjanović igra odbranu, ali trojka za golu na kraju. Sada 24 poena Bogdanovića, 3 asistencije, uz to imao Bogdanović za 20 minuta. Po 14 poena, 2 centra. Tell me that you love me, even if it's fake.